Slušaj, ja znam da je veza kao onaj povod za pse, kao pustiš me koliko hoćeš i kad hoćeš. Izvini, nisam razumela to ideju sa psom. Pa u ovoj priči sam ja pas, ali sam spreman, ako ne smijem da gledam utakmicu, neka, neću da gledam, ako nemam prava na piće s drugom, neka, pa bit ću ja žedan. Ako ne smijem da gledam, niti da pričam, neću to raditi. Vidi, ako si ti već pas, što se mene tiče, gledaj, jedi, pi, druži se, samo prestani da laješ. Pa dobro, mučenice, kad ćeš ti da nađeš dečka? Pa ja sam ove godine bukvalno najvažniju stvar uradila. Ja sam odlučila, ja sam donela odluku, ja hoću dečka. To je to. Pa dao sam ti broj od drugara pre 3 meseca. I? Pa jesi, pa imam broj, meni je sve spremno. Odluka je tu, broj je tu, ali vidi, ovo na globalnom nivou. Znači, pazi, bila je korona, sad je, Bože me oprosti, rat. Pa ne ide da se zaljubljujem. Šta si tela mi kažeš? Dođi da se pomirim. Znaš kako naš narod kaže? Ljuni pa poliži. Pa jesmo se ti i ja pljuvali, pa ako smo išta u životu radili, ti i ja smo se samo pljuvali. Sad bi bilo vreme i bilo bi lepo da se lišimo. Mislim, ne mislim, bukvalno, hoću da kažem da budemo u nekoj harmoniji. Pa znaš šta, ja jedino za izreku znam gde pljuneš ne liži. Sreću, koliko ti izreka znaš? Pa samo tu. Pa samo tu. Pa kako si ti siguran da si ti dobro čuo tu izreku, a kamoli da si je razumeo? Čekaj da to procesuiramo, tu tvoju, uzet ćemo ovu moju. Si spremna? Spremna. Kako ti se sviđa radim? Top je, baš je top. Ajde. A imaš nešto da ogrneš gore, mislim, možda bude hladno, pa da. 30 stepeni. Pa Maje varljiv. Ajde čoveče, si spremna za izlazak, ajde bre, ja sam sve skocko. Moramo da zračimo da bi nam prišao suprotni pol. Spremna sam. Vidiš kako zrače. Ajde, kako igraš? Niko mi onako nikad nije ni prišao. Pa baš se čudim, onako, baš deluješ pitomo, kao pitbull si. Pa kako si? Dobro, što? Pa mislim, od kad smo se razveli, kako živiš? Odlično. Hvala na pitanju, odlično. Ja bukvalno, baš lepo živim. Eto, desi se ponekad, ali retko da mi nedostaješ, na primjer. Malo se probudim i neka emocija me uhvati, Bog te mazno. I onda ja sebi kažem pred ogledalo, dobro jutro, lepotice. Ti si kriva što si se probudila. I ja već čujem tebe, tvoja energija, sve, to je to. Pa ti si shvatila da si kriva. Da, ja sam sve shvatila. Aj bre, zatvori vrata, moramo krenemo, ajde. Jel nas juri neka devojka? Ma nemam pojma, me radi. Ti si, Marko, pa ti nisi normalno. Pa da li je normalno da ti kradeš devojkama telefone? Sam mi to objasni. Pa nije to tebi prvi put, Marko, ti si postao lopov. Ja sam to videla da bre devojke su sve stavljale ovako ruke preko svojih telefona. Zašto? Pa zašto ti kradeš? Ne razumem. Ma ne kradem čoveče, nego ima neka fora kao prislonim telefon s telefon i ukradem njen Instagram profil. A samo da te pitam, ta fora, ako te ona blokirala, jel izađe taj profil? Pa ne znam. Pa ti imaš problem, jer tebe je blokirao cijel Beograd. Ti moraš da muvaš devojke po drugim gradovima. Vidiš nešto novo, majke ti? Vidim. Uzeo si opet novi rentakar, jel tako? Ideš na neki dejt, 100 po redu. Jeste, ali sad idem na dejt, a jedno sam već bio, ali nisam mi se svidao, pa sam uzeo novi broj, razumeš? I sad ponavljamo dejt. Čekaj, ne ponavljate vi dejt, koliko sam razumela, ti ponavljaš dejt, ali ona ne zna ni da treba da se opet s tobom vidi, jel to? Pa tako nekako. A šta ti misliš da njoj se auto tvoj nije svidao, pa sad promeni auto da bi je... Ma ona ni ne zna uopšte auto, čoveče. Znaš šta me interesuje, kad ću ja naći nekog, vrate? Pa ja znam. Pa kad? Nikad. A si bezobrazna. Hvala ti da ne baš što si me pavasa. Mislim, meni posao nije daleko, ali nije baš ni da je blizu. Pa čekaj, ti ovdje živiš, a? Živim ovdje, a sad kad se budem udala, promenit ću stan. Nekako ovaj stan je star, hladan, ne sviđa mi se, iznajmljujem ga, tako da mislim... Čekaj, si zadovoljna na poslu, šta kažeš? Pa pazi, jesam, ali sad kad se udam promenit ću i posao, jer mi je važno da bude blizu tog stana da budem živjela, razumeš, tako da sve moram da... Čekaj, si dugo s momkom, mislim, udaješ se i to. Koji momko? Pa sad si rekla da se udaješ. Pa udajem se, ja sam to odlučila da se udajem, ali nema momka. A, dobro. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.